Novo jutro, deo priče. Tako naiđe neka magla usred dana gde sebe u sebi negde zagubiš. Osvrćeš se, tragaš za sobom znajući da si tu, ali te nema. Misliš, eto, nije prvi put, vratit ću se sebi brzo, tu sam negde, možda od umora, zaspao. Negde u grudima gde srce zvoni, uspavljujući sve one želje koje su kao večnost u čekaonici ostvarenja. Sve nade kao da su isparile ili na neki odmor otišle. Ostaju samo pitanja koja misli raspiruju i na težak rad nagone, da brzaju i da se o sebe spotiču. Plašeći se pomalo gde si otišao. Ne sme kapetan napustiti svoj brod pre je brodoloma i zastaneš, čekaš udarac. Ništa, dalje opet isto. Pitanja se množe kao zloćudna bića sa lažnim osmehom. Da li sam lagao sebe da sam zadovoljan životom ili stvarno nisam? Sad sebe ne mogu ni lagati jer znam gde sam sebe u sebi izgubio. Ali kome dati odgovor kad ne znaš kome da veruješ? Mislima, strepnjama, željama ili ničemu? Umor savlada telo, gde ti se čini da krv zastane i uzdah se povuče u sebe. Nesanica sedi preko puta, tebe čeka da joj kafu poslužiš i da deli karte tebi i mislima. Mrak noći te više skriva u tebi, ali znaš da si tu i da ćeš se naći sebi vratiti. Jer novo jutro je prilika za novi kraj i novi početak.